zasadzie na ten. Oczywiście mam. Ja ne baš zbiga da li kamera na mene, to je gleda zbog peci. Peca se iskompleksirao zbog une, zato što je dobila temu s materom, a nije zato što je ona dobila temu, nego što on toliko zaljubljen u nju, da ga povređuje to što ona ne ume da se kao branje ume. A boli me kurac, šta spava mi se? A nek mi izađe. Šta ti rekaš? Za dupe, da mi se vidi dupe. Ko hoće, on gleda tamo gdje želi da gleda. Šta? Ti uporno gledaš u moje dupe. Ja sam svestan da ti želiš da to bude tvoje, ali ne može. Svako gleda tamo gdje želi da gleda. Šta se radi u 16. gledao bolje? Gledao neci mi bulju. Pazi, tako ćeš najbolje da prođeš, i radim. Kako? Naravno. Žene, ne ide. A veru mi, ja gledam. Neće niko da mi uzme. Šta? A šta da se... Neće niko da mi uzme. To ti najbezbolje, veru. A realno, slušaj. Moja devojka neće da se ljuti. Neće. A i ti, a slušaj, a ja tebe ne bi iskoristio ni za šta. Ja volim ljude. Meni pare nisu bitne. Moje pare su mi bitne, njegove pare nisu. Ja sam sebe pronašao. Ja sam samostalan. Finansijski ti to najsplatljivije. The end. A neće stvarno? Neće stvarno? Ja, jel neće stvarno? Ne, razmišljam samo da malo supe hoću. Jel ima čaša tu neka čista? Da ti sipam malo. Sipio mi samo malo supe. Jer čekaj, moram ovako. Eto je to. Samo da zaprostim, plašim se. Eto, vidiš da prosipam. Aj ti sipa, ja da držim. Da znaš da sipaš, ja ne mogu. Evi, nestašica hrane, čekaj se. Da ja odem u sve. Viš kako može. Ova sam već prosipali, užas. Nema veze, dobro je. Kakvi smo mi umetnici? Prijatno. Tako odmah. Evo naš te ide posljednji, to je papir. Nadam se da ćemo u ponedeljak malo ranije da odemo u prodavnicu. Jesi ti gladna, ljubavi? Tijena, jesi ti gladna? Sad ćete spreme peco i ove za... Ne, samo isto jedno. Šta ima? Uzmi malo, ajde. Nije ni moje. A, jel moguće si mi bacio u bulju? Ustani, sešćeš ludar. Sešćeš na groz, ustani. Au, a sam glup. A sam smotan. Thank you.
Ljudi spršu, ja su goje. Pa žene su uglavnom u goje. Ovdje? Što? Oko naravno smo djeti. Ćao, djeci. Ćao, Veljko. Neću. Idem ja da probam da lagam. Hoćeš i ti? Pa najverovatnije, samo gledaj šta će peca da radi. A gdje je pec? Sprema hranu za njega i za devojku. Za koga? Koma je devojka? Pa za simpatiju, za svaki unu. Za ovo što sam uma s materom, sa Ivanom, za kurca. Neko sprema, meni dao jedne nudle i peca. Nekada. A, evo. Evo. Pa nije našao li jedi, ja? Neću. Pa uzmiš da budu ga kralj jaje u kralj voće, volim kralj. Nemoj zajebako da sam navijem, prilno vodi joj. Dobro. Završio ti... Uvijek glavno za 1000 godina.